hoćete biti moji prijatelji, molim vas, evo pokazat ću vam svoje slike, dođite, evo, pogledajte. Evo ovdje sam kao malo, vidite, pokazat ću vam kad sam malo bila tu u vrtiću. Hoćete... A mi sad žurimo, molim. Molim vas, evo da vam pokažem, hoćete, molim vas, hoćete biti moji prijatelji. Pogledajte, hoćete mi lajkati jednu sliku. Jel vam se sviđaju moje slike? Sviđaju. Hoćete mi nešto komentarsati, ili tako? Kako, gdje? Pa recite mi komentar. Pa evo rekao sam par komentara, sam već. Da si bila slatka, sad mi se ne sviđa. Mogu vas jednom bacnuti, evo. Eto. A hoćete vi biti moji prijatelji?